그래서 비자가 필요하죠. Možemo da počnemo, ljudi. Ajmo. Lako, slaven je Bog naš, svaga sada i uvek, i u sve vekove, vekova. Rože su svoje, Hriste Bože naš, Božija miru, Razoba, Bog je za tvoračenje mojo kuća kuća, te je kvalja pisja, što su obrali, i tebe vjenje pismi sati, postoka, što smo Blagosloven je Bog naš, svaga sada i uvek i u sve vekove vekova. Pomiluj nas Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Iliona i za svu Hristovo bratstvo naše. Još se molimo za ovo selo, za sve one koji žive u njemu, za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Pominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, veličistu našu Bogorodicu i Hrista Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe, ni drugi sam život Tvoj, Hristu Bogu predajmo. Jer tebi priči svaka slava, čast i poklonjenje, Oči, Sinu i Svetoj Duhu, svaga sada i uvek, u sve vekove vekova. Gospodu se pomolimo, spasi Gospode narod svoj i blagoslovi sve one žitelje u ovome selu. Amin. Spasi Gospode preosvećenog episkopa, našega Iliona. Spasi Gospode, decu našu i sve one koji se uče, strahu Božje, amin. Gospu se pomolimo. Redi. Znamo veza. Stavite ga ovde, podete. Ovde. Prvo ćemo malo. Odgovore, stavite. Pa ja bih tamo sad dana, ali da ovaj naš život bude sladak kao ovaj med, da protekne u zdravlju, sreći, uspehu, napretku, svakom dobru, na mnogo godina, da Gospoda nama, našoj deci, našim starima, zdravlje i dug život. Amin Bože, daj. Daj mi vino. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, svakda, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin.
E, sad ćemo na ladanje badnjaka. Zdravlje na spasenje, Bog da vas sačuva u zdravlju i u miru, vas, vašu dečicu i u dobru da se viđemo na mnogo godina. Na krštenja, venčanja, na slave, na sve naše praznike. Bog vas blagoslovi i čuva, svako dobro vam dao. Amin Bože. Živi mali do Boga. Idemo. Četiri kila vode. Četiri, ajde. Pa ajde, mi se vodim u WC. Šta ima tu? Rakija. Vlaški čaj. Vruća. Ovo je vlaški čaj. Šumadinski čaj, ja? Ne, vlaški čaj, kao šumadinski. Ovo je zajebalo šumadinski čaj. Bolji. Ja. Da dođe Šumadina za probu ovo. Ovo Šumadina, ako popije tri komada, ima da... da pa da unesu. Vlaški da priča. Pa da unesu. Dobro. Tišina! Ajde, molim vas, malo tiše! Sve je svakom! Bate blagoslovi, berite tu! Tvoje sinovi, pravcika blagoslovi, podignimo zlatnu čašu, baj sinu se Hristu! Oko kuće nebo igra, mesec jaše belog kata, sa vrata se savu zla, oglašava Boži zba. Koliko žara, toliko para, uz plan sveće, mnogo sreće. Koliko snega, toliko svega, na dom cveta kao cveće. Bravo. Čestitka, svetovjerovo varnje, što nam danas ukrasi. I rado se kroz dom teče, s mirom slavi badnja veče. Neki srećan dom za Krista, na rođendan sina Krista. Panik se loži, bata se plan. Zdravi i sreće neka ti plan. Život neka vam bude, kao najlepši sam. Svek sreća vam želim. Srećem bari da. Za datum, običaja, federal, mama sprema, puno posla hrana. Kuća topla, a nam u zimu. Dana je lepše. Poštujući običaj, svako sebi komad lomi, gde je nov, kod koga je, majka mi se toplo smeši, na mlađima sve ostaje.
još ga nema, kod koga je. I ja listam svoj komadi. Gle, kod mene on se sjaji. Biću zdrav i bit ću bogat. Tako kažu ovo. Da je ovo dukat zlata. Kupio bih pola grada, prošao bih pola sveta i došao bih u 10 sada.